Ćao Marko. Ćao. Povej kako oni te kliče. Marko, baby, ali lazanja. Onako kako je mama stila, to je Marko. Ok. Marko, Jana, zmenjeno. Zavrtiva, danes smo 12. junija, zavrtiva čas nazaj točno en mesec. Da. A se spomniš, kaj je bilo takrat? Pa slabo, ali vjerojatno zaključujem da je bila Eurovizija. Čim se pitamo, je bilo dan finala ili opet to nisam kapija, je bilo finale ili... Kukor sam googlala, je bil dan po finalu. Dan po finalu, to znači kao dan prije finala ili baš dan... To, ko si bil že drugi. Aha, čekaj da se pokušam sjetiti. Niš, samo znam da smo bili, da smo trebali ujutro izaći iz hotela i mene je ubilo kad sam vidio milion novinara ali smo to preišli. Niš, došli smo tamo, probe na najjače, frizuru imaš tada, taj intervju tada, a meni je cijelo vrijeme u glavi bilo zašto mi nije strah, zašto sam, whatever, baš sam bio opušten, to mogu reći drugi izvođači koji su bili tamo, su svi čudili, ja sam stvarno bio ko da ne nastupam, ko da sam ovo radio već milion puta. I stvarno je tako bilo, odradili smo sve što smo imali, sve probe i onda je došao nastup, ja sam bio dobro, cool, malo me prala trema i onda baš kad smo izlazili na stage mi je bilo i niš, odradili smo to svoje, otišli u backstage, počeli su prozivati nakon dugo vremena koliko traje show, brate mili, 3 sata. I niš, došli smo drugi i ja sam si mislio, ako dođemo drugi, ja ću biti tako tužan. I onda kad smo proglasili Nemo je došao prvi, Baby Lazanja drugi, ja sam bio gotovo je i sretan sam bio i ni u jednom trenutku nisam bio žalostan što smo došli drugi. Ampak ljudje, glasovi publike su pa tebi dali... To mi je bilo najbitnije, to znaš da će ti ljudi doći na koncert, tako da dobili smo priznanje od onoga koga želiš dobiti priznanje, tako da meni je bilo milina. Dej ti meni povej, kak je to šov? Mi zelo verjetno, pač ne kot glasbeniki, ne kot obiskovalci, ne bomo doživeli tega zaodrja, backstage-a. Kako to izgleda? Ker to je največji šov v Evropi. Iznenađujuće, bez veze. Svi smo dobili backstage, su praktički bila neka velika garaža dvorane, ne znam ja čaj je to bilo, sa tepihom. I svaki backstage je bio, znaš, onaj cubicle što imaju u Americi, ko uredi od onih nekih, plastika neka. I to je to odvajalo. Nismo dobili besplatnu hranu, morali si kupovati hranu. Vodu, tako da dosta underwhelming, kada dođeš kao stvarno, ovo je Eurovizija, ta velika. Jedino što je bilo high production, di vjerojatno više nikad to neću vidjeti, osim ako ne postanem Justin Bieber, a to je produkcija, mikrofoni, ekrani, cijeli taj procedure, kako doći od backstage-a do dvorane, pa imaš security-e. To mi je bilo fascinantno, onda imaš neku posebnu sobu za in-ear monitoring, posebnu sobu za ovo, za ono, sve je bilo tu, nemam ča reći. Ovo drugo, pa znam, bilo mi je sve novo, ali ništa što bi mogao pričati na šta je bilo ili ovo. Samo bilo onako, normalno. Nekad sam doživio veće stvari, u smislu uzbudljivije, na lokalnim koncertima. Spavali smo, ne znam, evo, u ovim bungalovima, pored nekog tu Slovenca koji isto spava jer promotor nam nije dao posebnu sobu. To je bila malo posebna Eurovizija zaradi protestov, Izrael, vsi proti, pol Nizozemska, problemi. A je to kakorkoli vplivalo tudi na vas, recimo, oziroma kako ste vi videli to dogajanje? Mislim, svjedočili smo nekim sitnicama, tipo bilo je malo logistika prebacivanja artista do hotela, odnosno od hotela do dvorane je bila posebna, svi smo se skupili u buseve i onda velika linija policije je išla s nama i to je bilo strašno jer ko da još više privlačiš pažnju. Meni bi bilo rađe, ajmo ne zvat policiju, neće nas niko skužiti. I ništa, onda smo čuli o tim prosvjedima, ali nismo ih mi toliko vidjeli jer mi smo ulazili sa stražnje strane. Onda je bilo ovo tu sa Nizozemskom, što se dogodilo, što isto... Meni je samo bilo fora slušati tračeve, ja sam ko baba, pa mi što je bilo. Osim toga, kao, nije nas ništa previše diralo. I isto u jednom trenutku smo išli na Flag Parade i cura, mislim nije cura, nego je, ako se ne varam, je binarna osoba iz Bambi Tag.
Ja, Irska. Irska, da. Irska, ja. Ona je se naljutila na neku delegaciju, ne znam, nastalo je neko vrištanje, da ju ne smiju slikat, ne znam ja šta. Meni osobno ništa nije smetalo, samo mi je bilo onako, šta je bilo, znaš, kako, tračevi baba, ali meni niko, ni našem timu ništa nije rekao, niko nas nije napao, nama je sve bilo tip top, tako da nemam ništa za reći. Od tebi nobenga trača? Ne. Noć? Pa šta ja znam, mislim, možda je neko govorio nešto o meni, tračao, ja nisam ništa. Ja sam samo slušao kao šta je bilo, pa znaš, dođu glasine, šta je Nizozemac točno napravio, kako, šta. Tako da, samo tračevi, ali sada sam ja nešto osjetio, nisam. Bilo mi je žao nekih izvođača koji su bili pogođeni time, znaš, imali su, išli su u quiet room, plakali su, družili su se, u smislu tješili jedno drugo. Kaj drama? Da, drama, žešća, a ja sam bio u cubicle, ne znam. Ok, ampak ti si šel gor s takim velikim pritiskom, bil je kar stres nate, da boš pač zmagal. In kako je bilo iti s tem tja, oziroma kako si se tle ukvarjal s tem pritiskom cele Hrvaške konc koncev, da boš zmagal? Pa nemam pojma, sada je, ja sam u tom trenutku mislio da razmišljam, bio sam iznenađen koliko me taj krst, kako rečeš, nije pokolio, ni ništa. Bio sam upušten i ja sam si mislio možda ja to zakopavam u sebi. Možda kad dođem doma ću plakati, ali sam došao doma i sve prošlo mjesec dana, ja nisam bio napet zbog toga. Bio sam ponosan i sretan što toliko ljudi navija za mene. Znao sam da možemo i da hoćemo dati sve od sebe i da je to jedino što moramo dati. Tako da i da dođemo zadnji i cijela Hrvatska se okrene protiv mene. Ali ako sam ja znao da sam dao najbolje što mogu, ja ću mirno spavati i to se je dogodilo, dali smo najbolje što možemo dati ko klinci i na kraju su i ljudi bili ponosni. Ampak naši so bili res ponosni. Kako gre že v tvoj ples? Tako. Ampak tako sem rekla, da moraš prav tako odrezati. Ja, tako. In to so plesali cela država, gasilci, otroci, zdravniki, ne vem, učitelji, tudi v Sloveniji mega popularen in full podpore si dobil, ne? Da, to mi je bilo najbolje. Sjećam se da smo bili u Amsterdamu u sobi, na pre-partiju i samo sam dobio video gdje je Hrvatska televizija snimala cijelu Hrvatsku, velike gradove, kako plešu. I tad sam bio, this is something big, that's what she said. I onda kad sam to vidio, sam bio, damn, znaš, kao, stvarno nešto se veliko događa. Tad me malo udarila realnost onoga šta se dogodilo u kontekstu Baby Lazanje. I onda sam odjednom promijenio mindset. Prije sam bio, ovo idem raditi za sebe, idem si izgraditi karijeru koliko mogu, a sad odjednom, ne, sad ovo radim i za druge, za ljude iz Hrvatske. Znaš, prvi put se gledala Eurovizija u Hrvatskoj. Tako da, bilo je nešto stvarno posebno. Ta move, to sem gledala v tem dokumentarcu o tebi, to si se ti spomnil, ne? Da bi tako plesali, zato ker nočeš, da se komplicira, hočeš, da je preprosto in da ljudje to začutijo, ne? Ne, ja sam htio neki ples, znači znali smo da moramo, ja sam htio napraviti neki catchy ples koji je onako fora, koji može biti nešto. I onda je plesačica Luana izmislila par dance move-ova, jedan od kojih je bio, čekaj, ti pokažem, ovako je bio. Pokaži. Ali to smo glupije, ali ako rade svi izgleda efektno, znači, ko zombi neki. Zombi scena, zombi. Okay. I onda kad svi bi to radili izgleda cool, ovako ja sam je bez veze. Michael Jackson, Thriller. To. I onda je bilo ovo i ne znam, ne sjećam se šta još. I ja sam rekao, ovo tu je prekomplicirano, moraš nekako rame, mora to izgledati. Ovo tu je glupo, ovo tu radiš u klubu. Ja sam bio, imamo to i onda još nogu dodat. Tako da je ona dala predlog, ja sam odlučio da bude taj, jer ne znam ja plesat. Simple je nešto trebalo biti. I na kraju cijela dvorana u Malmeu si vidjela kad su imali naruku i si plesat. Ok, vprašanje, ki so ti ga postavili že 100.000-krat. Zakaj ime Baby Lazanja? Še za unih 5, ki tega ne ve. A ništa, Elizabeta, moja zaručnica i ja smo se šetali Novigradom i u tom trenutku ja sam par dana prije napisao svoju prvu pjesmu koja je sada u kontekstu Baby Lazanje koja se zove Biggie Boom Boom. I ništa, ja sam tražio od Market da si kupim vodu da mogu popiti brufen jer me bolela glava i u tom trenutku kako smo tražili meni je palo na pamet Baby Lazanja. Kao ime, sad ja mislim da li to za pjesmu ili za čaj, samo mi je fora zvučalo. Ja sam nju pitao, pa zamisli da se zovem
sad Bigi Bum Bum, da mi je umjetničko ime kao Baby Lazanja. Čak ti mišljeno je bilo kao zvuči smiješno, ja sam bio, to je to, takvu reakciju sam htio kao, WTF. Da, i uglavnom tako da nema neke velike priče, znaš, nije mi Nono ili neki na Summer ti rekao jedi lazanje, znaš, nego samo bez veze nešto random, ja ni ne volim toliko lazanje. A još imaš pizza, ne? Da. To sam prebrala, to si piše, to so ta... Sam se pripravila na intervju. Ej, veš, kaj me še zanima? Eurosong, a si spoznal kakšne nove prijatelje oziroma se obeta kakšno novo sodelovanje glasbeno? Si se s kakšnim glasbenikom zelo povezal, no? Jesam, da, najviše sam se povezao sa Šveđanima ili Norvežanima, odnosno Markus i Martinu, Blisanci, s njima se još čujem. Ja? Jer su mi, ne znam, baš su dobri, simpatični, imaju mi vibe ko zlatni retriveri, znaš, Zlatni prinašalci. Da, znaš, sretni, vidiš, baš me razvesele, ja sam ko mačka, meni je više onako... Ti si mači človek, točno ti obožuješ mačke. Da, ja sam više vibe mački, nepoznati ljudi su mi malo, znaš, sad ne znam, to je i tebi pohvala isto da sam sad ovako opustio, tako da, uglavnom da, s njima. I ostao sam dobar sa Teadorom, predstavnicom Srbije, tako da s njom se još svako malo čujem, tako da puno smo se družili u smislu popričali ili tako nešto, ali sad kako je prošlo mjesec dana, sad vidiš one koji su ostali su njih troje meni osobno. Kako sta bila z Raven? Raven je imela naša predstavnica Sara o tebi ful lepih besed zapovedati, pohvalila te je. Tako se mi je zdela, da se je zelo dobro počutila v tvoji družbi, a veš, bolj sproščeno mogoče. Pa mislim, Sara je zakon, nismo se čuli ništa nakon Eurovizije, pratim je na Instagramu, gledam šta radi. Ovo je meni uvijek bila cool i posebna, s obzirom da ja u srcu jesam prvo metalac i onda kad vidim nešto onako mračno, tajnovito, meni je to uvijek bilo prefora. S obzirom da sam studirao sound engineering, ona ima jako poseban i niko na Euroviziji nije imao takav sound design u pjesmi, sve što čuješ mi je to, jasno. Nastup je bio fenomenalan i onako osoba se čini kao da ima još puno za ponuditi u svom umjetničkom dijelu, tako da nemam niš za reći osim riječi hvale. U tom jednom trenutku čak na pre-partijima s kim se najviše družio smo bili mi Balkanci i Teadora i slovenska predstavnica Sara. Sara. Prej sva se pogovarjala, kako kaj poznaš ostale slovenske glasbenike in si me malo presenetil. Moram priznati, tako pozitivno, da poznaš kar neki naše glasbe, oziroma glasbenikom i še enkrat poveš. Da. Pa meni je najdraža, osobno što još uvijek slušam, imam je na playlisti Siddharta, osobno pogotovo jer sam upoznao Tomija, jednom prilikom čak nas je odveo u Siddhartin prostor, dok smo bili klinci, meni je bilo mislim s Tomijom, znači ko da se družim sa, mislim i dalje legenda. Njih, onda na mom fakultetu je bio gost predavač Bigfoot Mame, što je cool rock band, naravno Joker Out ne trebam spominjati, onda ti si mi sada upoznala me što moram ići čekirat Murphy, rekli ste su odlični, tako da ne sjećam se još, naravno se Nida vaša, sad smo se vidjeli i na Staru pozdravili, tako da, Ampak nekdo je pa naredil en komad, kad ti je bil inspiracija. Da. Znači, za pjesmu Baby Lazanje, jednu od pjesama na albumu, neću reći, pa možda slovenski fanovi nek pogode koje, kad izađe album, Magnifico, njegova pjesma Here I Come, Here I Go, mi je bila fenomenalna i toliko sam je slušao na repeat, pa sam si rekao ja bih htio ovako neku pjesmu da ima isti ovaj vibe i onda sam ja napisao po uzoru na njega jednu pjesmu za albumu Baby Lazanje. A ste se kdaj srečala? Nista nikoli srečala? Ne, i što najgore, ja ne znam nijednu njegovu drugu pjesmu. Ja sam toliko se uhvatio za tu pjesmu, samo to sam slušao, tako da možda bi mogao i poslušati još nešto. Ima cool pjesme. On ima full cool pjesmi, pa tudi dosti jih ima, no. Saj tudi je toliko starejša, ne. Tako da letos poleti, če boš mimo, če ima koncert, če ga bo imel, te povabim, da prideš v Tivoli. Može. Greva v Ljubljano, okej? Da. Zakaj se mi dva pogovarjava, zakaj se jaz s teboj pogovarjam v slovenščini, ti pa meni nazaj v hrvaščini? Ker me razumeš, a ne? Pa razumijem te, da. Ako ne pohvatam ti po 5 riječi, onda uhvatim tu 6 i onda, vjerojatno to pita. Ampak slovensko pa razumeš, ker si študiral tudi v Ljubljani, a ne? Da. Kaj si točno študiral? Inženjerstvo zvuka, to je bio SAE fakultet, tako smo ga mi zvali, Sound and Audio Engineering, i on je zatvoren 2020. 2021. Tako nešto se zatvorio, nažalost, ali da, to sam studirao, bio je na Viču.
Na Viču. Tamo sam i živio. Tam si živio, ja. Da. In Ljubljana ti je zelo všeč, ne? Ne, meni je, to sam rekao već na hrvatskim medijima i slovenskim medijima, ja kad bi i to može potvrditi moja zaručnica, rekao sam ako bi se ikad iselio iz države, najradije da bi išao u Ljubljanu živjeti. Meni to tako dobar vibe grad ima. A što je najgore, nisam uopće puno izlazio dok sam bio u Ljubljani. Imao sam neku drugu curu i stalno sam se vraćao. Svaki vikend sam bio doma, tako da ja nisam bio jedan vikend u Ljubljani. Ali predivan grad, meni je uvijek takav gušt doći tamo. Ampak, ko si bil v Ljubljani, kje ste žurali? Ker zihar ste šli kam ven na kakšno zabavo, na kakšen koncert, kam ste kaj hodili? Kako se zove onaj full poznat place u Ljubljani di imaš onako prostorije pa su klubovi. Metelkovo. Metelkovo, tamo smo išli. Tamo smo izašli. Kažem, svaki vikend sam se ja vraćao kod cure, jer sam bio mlad i zaljubljen. Ali kad bi izašao, rijetko vam bi izašao tamo. Mislim, tako, ti lahko priješ v Ljubljano, samo če imaš zdaj ogromno denarja. Ker so mega visoke najemnine, stanovanja, tako da. Ampak, ful lepo je to slišati, no, da ti je mesto Ljubljana tako zelo všeč. A si ti, kakšne so bile tvoje otroške želje? Kaj si želel postati kot otrok, ko boš zrastel? A si blizu, ali nisi, ali kje smo? Ja se sjećam da sam ja uvijek htio biti glazbenik koji turira, plaćam struju, nikad me nije baš previše palilo da imam neke aute ili nešto, ali samo da mogu kupiti kruh i platiti račune sa glazbom, to mi je bilo cool sa mojom glazbom, ali ja sam mislio da sam uvijek htio biti tada, no prije godinu dana sam se čuo sa jednim prijateljem iz djetinjstva kojeg nisam čuo 10 godina i ona je rekla, ti si jedan dan govorio da želiš biti boksač, drugi dan da želiš biti nogometaš, treći dan da ćeš biti izumitelj, četvrti dan da ćeš biti pilot. Tako da valjda sam ja imao sve, svake godine sam mijenjao nešto drugo, ali ja mislim da od 9. godine, od kad sam dobio gitaru, da sam htio biti ovo što sam, hvala Bogu, sada. In se vidiš u tej smjeri naprej? Pa ne znam, vidjet ćemo. Mene sad strah, znači sad smo iskusili puno toga i sve mi je cool, ali mene strah, ja ne volim putovat previše, a sad turneje, kuješ. I onda ne znam kako će to biti. Da li ću biti, ne mogu ovo, ili će biti mogu, ali malo. Ili će biti, ne, ovo je super, ja čekam da idem putovat. Ali ja sam family man, family guy, ja bih volio djecu, ograda, psić, mačka, znaš, biti doma, uživat. Tako da taj neki tour life, ne znam, sigurno Baby Lasagna, barem to, sigurno neće biti puno cuganja, droge. Mi smo ja ću ići spavat u 9, probuditi se ujutro vijača, znaš, zdrav život. Ampak ti si začel žurat, kad si bil star 14 let? Da, počeo sam tada. Pa da poslije že malo naveličaš. Da, 14 let sam imao kad sam krenuo i onda sam negdje stao tamo pred koronu, jer niko nije izlazio van. I on skušao, ovo je predobro, idem spavati 9, 10, probudim se svjež, pa na trening, pa ovo, tako da meni je korona bila super u smislu nekog upoznavanja samog sebe. Rekel si da pač, ko boste z Elizabeto imela otroke, da ti boš v bistvu ta mama. Da. Da boš ja ću biti ta topla mama, puna ljubavi. Sreća, Elizabeta, ja mislim da će ona biti hladan otac, distant father. Sam Elizabeta, ona je zelo, zelo pomembna, ne samo kot tvoja partnerka. Ona skrbi za ful enih stvari v tvoji karieri, a ne? Da. Elizabeta je osoba kojoj pripada sav vizualni identitet Baby Lasagne. Evo, ne znam... A danas tudi? Danas, to je najbolja priča. Ste bili na Instagramu dok ste čekali ovdje? Ne, ker smo te čekali in smo iskali lokaciju. Zašto sam stavio story? Elizabete nije bila doma i napisala mi je poruku i screenshotu sam je, molim te, obuci nešto lijepo. Nisi, ne? Pokušala, ne meni. Jer zadnjih par dana sam se oblačio ovako, samo sam imao još goru majicu i ona nije bila doma i rekao sam je sam im ona intervju, onda je napisala, molim te, obuci se lijepo i onda sam to screenshot i stavio na story. Tako da čak i ovo kada idem na tako medijske nastupe, nije da me oblači, ali brani mi obući. Jednom smo išli na HRT, ja sam obukao trenerku, onu sivu, znaš, jogging. I rekla, daj, klošaru jedan, kao skini to. Ali da, uglavnom za spot, fotografije, sve one najave grafičke za koncerte, sve puštam njoj, s obzirom da je ona studirala film, baviti se fotografijom i filmom i također ona je režisirala, directed, sve moje spotove i onako 60-70% toga spotova je ona osmislila. Ja sam isto uz nju, ali većinu sve ona. Se pravi, nastop, ki ste ga imeli na Eurosongu, to je njena
ideja vizualna? To je jedino što nije bilo njeno. Znači, taj Eurosong identitet je bio, tipo ekrani su bili moj plus lik koji je radio ekrane. Odjeća je bili smo Elizabeta i ja plus dizajnerica i tako, znaš. Ono. Tako da to je, Eurosong je jedini aspekt što je Elizabeta imala je veze, ali najmanje. A sve ove druge, sve ena ful dobra stvar, ta spot, se pravi za Eurosong, je v bistvu cela tvoja družina je noter. Vsi nastopajo tako, stric, brat, teta, oče, mama, vsi so noter, ne? Da, to be fair, nisu od moje obitelji, nego od moje buduće obitelji, odnosno od Elizabete, znači kad se ženimo. Ki je komandirala, ne? I svi susjedi, znači susjedi iz sela smo onako bili, znaš, nedjelju na misiji, ćeš doći, snimamo spot sutra, a Ben, more ću doći, i onda smo ih obukli tamo i zvao sam svoje prijatelje, isto tako da niko nije glumac, su svi ljudi iz sela, prijatelji i slično tako. Ampak to ste naredili da prošparate cash, ali pa ne, nego je fora priča. I meni je uvijek cool raditi sve u obitelji, nekako tipo, na primjer, jučer sam se čuo sa prijateljem koji radi web dizajn i rekao sam mu, treba mi web stranica, biš ti radio, ako ne stigneš, nema problema, ali ja bih uvijek volio da s prijateljima radim, s mladim ljudima, sa nekim ko nema iskustva, pa mu daš prilike da se pokaže i tako da svi moji suradnici više manje su ljudi koje znam od prije. Tako da, tako je bilo i na pozornici Eurosonga, nisu bili profesionalni plesači, su bili ljudi iz Umaga koji su lik je mora pitat slobodno na poslu 2 tjedna da li može ići na Eurosong, kapiš. Tako da to je meni fora uvijek. Brata imaš, Martina, živi u Njemčiji, a ne? On je bobnar drugače, tudi glazbenik, obasta, ne? Da, on je najviše svira bubnjeve, ali u biti je basist prvobitno. On je onaj prodigy koji zna klavir, bas, bubanj i sve savršeno radi, svira bolje gitaru od mene, bolje pjeva od mene, sve mu je bolje. Ampak ti si bio na Eurosongu? Da, ja sam samo malo, ne znam, imam možda više sreće. Ok, čigava ideja je bila Miley Cyrus Wrecking Ball metal verzija? Moja. Tvoja? Ja sam malo taj kreativan tip, on je technical guy koji on zna kako svaki instrument radi, kako, znaš, zna svako drvo, kako spojiti, a ja ne znam spojiti gitaru, kapiš, znaš, ja ne znam, i to je stvarno istina, ja sam gitarist, ja ne znam promijeniti žice na gitari, ali stvarno, ja sviram već, sad će biti 20 godina i ne znam promijeniti žice na gitari, zašto mi ih je on uvijek mijenjao i mene nije bilo briga, kao samo mi mijenja. I tata je gitarist, kad je otišao u Njemačku sam pitao tatu da mi mijenja i umjesto brata je došao jedan drugi, ovaj sadašnji bubnjar, Baby Lazanje, on je isto technical guy, on mi mijenja žice. Svaka čast. Ej, tvoja glazba je metal, to si rekao, punk tudi, ne? Pa ja. Malo tehno. Ja. In kako je zdaj ta preskok v Eurosong? To je ta klasika. Kako je možno, da ljudje, ki poslušajo alternativno glasbo, grejo na tako velik pač mainstream festival? Da, meni je prva glazba rock i metal. Iako sada u zadnjih dosta dugo slušam i sve, pa tipo Spotify playlist mi je stvarno od Vivaldija do nekih trepera iz Amerike ili iz Kanade. Ja sam već bio na Dori 2019. godine sa bendom Mantra. Ja sam bio užasno protiv toga, bio sam stav, mi smo metalci, rockeri, šta ćemo mi taj mainstream, svi su bili, ajde mali šuti, pa smo otišli tamo. I onda na kraju, kako sam ja počeo širiti svoje horizonte, još više glazbe, ništa, napravio sam tu Baby Lazanju i prijatelj mi je, imam screenshot toga, napisao sam mu, na Google disk sam uploadao Rim Tim Tagidim, odi i poslušaj, on je rekao, predobro, prijavi je na Doru i onda ideš na Eurosong. I doslovno imam taj screenshot i taj dan kad je on to meni rekao, ja sam otišao provjeriti kad su prijave, pogledao sam, prijavio sam pjesmu i zaboravio na to i par mjeseci nakon... Ampak bio si na začetku rezerva, ne? Da, znači par mjeseci nakon je izašao taj popis i nisam bio na popisu pa sam bio whatever i onda mi je prijatelj neki drugi zvao, što si ti na Dori, ja gledam ne, nisam upao, pa kako ne, i onda poslao mi je da sam rezerva, jer ja nisam vidio to ki je rezerva. Tad sam se uplašio više nego kad su mi rekli da sam upao. Bilo mi šta, ali sam mislio, dobro, ko je ikad odustao od Dore? Ja sam nastavio sa svojim životom i nakon, par tjedana su me zvali, neko je odustao od Dore, ćeš doći? Molim, da, dobro, more. A verjameš v sodo? To ne znam šta znači. Destiny.
Aha, da. Aha. Kako je v hrvaščini? Moguće, da, sudbina. Sudbina, tako. Da, pa možda je, da. Ker tle se je vse poklopilo, ne? Da, je. je. Pač, veš, čisto vse stvari so bile na mesto pravi čas. Da, nešto kada bi još ja sad pričao, ali neću ulaziti to jer bi trebalo predugo, ali toliko sitnica, toliko nekih stvari se poklopilo da meni, ja mislim da je ovo suđeno. Koliko god ne volim vjerovati u te stvari da je nešto baš destined ili suđeno, ali toliko sitnica je se poklopilo u tom periodu, ja nisam mogao vjerovati da se to dogodilo. To je čudo. Okay. Imaš kakšne rituale, prej, ko greš na oder? Si kaj vraževiran, ne vem, ne upam stopiti na črto ali pa veš, nosim posebno zapestnico. Imaš kakšne take fore? Pa ja volim vjerovati da nisam praznovjeran, ali tipo imali smo 2 para hlača na Euroviziji i 2 para one majice koje se nosi ispod sluka. I kad je došlo finale, ja sam rekao čekaj malo, sad ću mi dati ove nove hlače, a sve do sad sam odradio ovima, ja sam rekao ne, daj mi ove tu koje je sve dobro prošlo. I onda sam bio ne, i ove, pa ne smije biti praznovjeran. I onda sam rekao daj mi i ne želim znati koje su, samo mi pusti da obučem jer su iste. Samo po detaljima bi vidio, tipo gore su bile crvene od prsluka, ove koje su nošene, a ove nisu. Pa sam samo oblačio da ne vidim ništa i tako da ne znam koje sam na kraju nosio. To treba pitati moju... Malo si, ne? Razživeren. Da, ali se trudim ne biti. Ja. Marko, ena zelo, zelo lepa poteza, ki nas je vse navdušila s tvoje strani, je bila ta, da si prejel nagrado od hrvaške vlade, 50.000 evrov, in si jo odklonil. Da, pa šta znam... Ja nisam ni znao da ću ja dobiti ikakvu nagradu niti ništa. Samo to jedno jutro sam se probudio i dobio poruku od prijatelja sad ću ti dati 50.000 eura, moraš ih pokloniti ovo, gledaš, kamar, tek sam se probudio, sam je sad kakvih 50.000 eura, kome ja tad trebam dati, ali ništa, onda sam poslije saznao o čemu se radi i naravno isto kako je on razmišljao, sam razmišljao i ja, samo je bilo, ne mogu to primiti, šta ja znam, bilo je više, ne da li ćemo primiti ili nećemo, nego kome ćemo dati novce, ako me razumiješ. Ne znam, ja sam samo sretan i zahvalan da sam uopće mogao dati nekome te novce. Puno ljudi bi dalo iz svog džepa i pomoglo drugima, ali ne mogu jer nisu u toj financijskoj situaciji, tako da meni je drago da smo mi mogli uputiti te novce negdje dalje nekome kome više treba, jer mi je glupo bilo u tom trenutku primiti te novce kada znam da ima puno. I na kraju smo dali djeci koje pate od raka, što je meni blisko, volim djecu i moji roditelji su učitelji. Ja sam radio sa djecom u školi, 1 godinu sam bio u školi kao asistent na nastavi gdje sam radio sa djecom s posebnim potrebama, tako da meni je to najbliže srcu, pa sam zato tamo dao novce. Ker to paše k opisu tebe, da tako rečem, ko gledaš komentarje, kako te ljudje opišejo, kakšen ti si, rečejo normalen, talentiran, skromen, prijazen. Te pojmi ful pašejo na te. Tako te ljudje doživljajo. Sad, mi smo pričali iza kamera, pa ti si upoznala ovo, ti ćeš reći da nisam tako, da sam baha, da sam došao tu kasnije, sat vremena. Ne, moram povedati, da si, moja izkušnja, da si ekstra prijazen, da si, isto skromen, da si ful sproščen. Tako, sem mislila, vsi govorijo, da si malo introvertiran, ampak introvertirani ljudje se ne odprejo tako zelo lepo, sploh pa pred kamerami. Da, sad sam se, ne znam, ugodno mi je to ovako sjediti, ne znam zašto, ja sam isto iznenađen koliko pričam i kako sam znaš, inače znam biti. Tako da sad sam opušten, ne znam zašto danas. Ena zanimiva stvar tudi, ti si bil, turistično srednjo šolo si hodil in si bil sobarica, slaba. Da. In si bil receptor, ker ne mara italijanščine, ker ne znaš, znaš italijansko, si se naučil, ne znaš? Okay. In bil si natakar tudi, a ne? Jaz imam enega sodelavca, zjutraj dela z mano Miha Deželak. On je isto ful dobrodelen, tako kot si bil ti. Zdaj je zaključil akcijo, je vozil kolo po Sloveniji pa zbiral denar za otroke. On je star že 50 in je rekel, da ko bo šel pač v penzijo oziroma ko bo nehal na radiju, da bo bil receptor. A imaš kakšen nasvet, kako je biti receptor? Ker jaz imam občutek, da on misli, da je to zelo preprosto, da je to simpel. Simpel je možda ako znaš jezike i ovisi u kojem hotelu radiš isto. Ja sam radio dosta u hotelu koji je bio 2 zvjezdice imao. Tamo ljudi koji dolaze ne očekuju dobar dan, da će im biti na uzdusi, nego dobar dan, evo ti ključ, odi ča.
Ali ja možeš da ljudi koji rade u hotelu koji je skup da moraju, znaš, malo kao biti ponizni, uslužni, potrčko si sve za uslugu gosta. A u ovom hotelu kojem sam ja radio je bilo onako. Iako bio sam u Sobarica u dobrom hotelu, baš dobrom, i ništa, došli smo prvi dan, drugi dan nam je rekla da se ne vraćamo. Samo nam je dala potpis. Ok. A pospraviš zjutraj posteljo? Ja? Da. Sad sam radio u žurbi bilo mi je, moram doći ovdje da ne zakasnim, jer ako zakasnim će misliti da sam zvijezda, pa sam bio ne smije slučajno zakasniti da ne ispadnem bahat ili nešto. A moram se spremiti krevet, ne mogu izaći iz kuće da ne napravim krevet, to mi je Jaz isto. In sem slišala, da ljudje, ki zjutraj pospravimo posteljo, da smo čez dan bolj produktivni, kot tisti, ki je ne pospravijo. Imaš ti malo OCD-a, ne? Da, malo da. Da, pod nekim stvarima. Sad ne bi se dijagnosticirao, jer ljudi sa OCD-om, to je izazov za sebe, nego samo malo te neke stvari, možda je to opet praznovjerje. Okay. Kuš, možda se vraćamo tu. Okay. Ker brat je rekel, da ful pospravljaš, pa da kar tudi stvari, ki jih ni treba pospraviti, daš na neko svoje mesto. Rabiš ta red pa disciplino. Jučer sam bio kod zubara i znaš kako imaju one pumpice, onako on kad ti radi uzme jednu, drugu, treću i nije stavio točno sve na svoje mjesto i kad je otišao van, meni je dao anesteziju, ja sam vratio sve na svoje mjesto jer me živciralo što ovako visi. Ti imaš full OCD. A živcira me i dosadno mi je, čekam da počne anestezija i gledam vrati na mjesto. Ja sam mislio kakav je to lik, znaš kao kakav je u smislu kao osoba, znaš ko moj brat, who are you, kako možeš tako? Kaj je tvoj minus? Na kaj sam pri sebi nisi ponosan? Lako planem. Lako poludim na neke stvari koje uopće ne bi trebao poluditi to. Pogotovo kad sam gladan. Lačan si ful drugačan. Da, lačan, da. To znam biti znao sam prije dok sam bio klinac i dok smo bili na početku veze, ali znao sam biti ljubomoran jako. Da, baš, ali baš jako sada sam, smirio sam se i nekako sam odrastao, sagradiš povjerenje nakon nekog vremena, ali na početku sam bio dosta ljubomoran, ali osim toga niš sve je savršeno. Si pa tudi verana, ne? Zelo verjameš v Boga in to si pa zelo. Ker ne paše spet na imidž, ne? Veš kaj mislim? To je ta predsodek, stereotip. Aha, stereotip, čega? Če poslušaš Rammsteine, ne moreš iti v cerkev. Da. Ampak ti si, ne? Pa da, jasno, vjerujem, religiozan sam, vjerujem Boga i religiozan sam, znači idem u crkve i to sve, samo da, istovremeno slušam Rammstein. Ako je baš nešto, tipa oni imaju pjesmu Zeig dich, što znači pokaži se, znači show yourself, koje pjeva Bogu, ako postojiš pokaži se, tu pjesmu recimo izbjegavam, jer mi je malo weird, licemjerno je, malo je dvolično ako slušaš, ideš u crkvu i onda slušaš tako nešto, ali kao da, to je mnoge kršćane i katolike ljuti i buni oko mene, kao šta sad on tamo šminka se, tako da ti onaj Dejan Lovren me napao, naš poznati nogometaš. Ne znam da li to znaš, to je bila cijela drama. Res, ne tega pa ne vem. Kad smo pobjedili na Dori, on se oglasio i rekao je, uvjerili su vas da ste glasali za ovo, demonizam, fuj, a ja vjernik, ali dobro, znači. Tako me vidio, ko neki katolik me može vidjeti, naš istetoviran, ispirsan, tamo nešto se dere na mikrofon, šta to je, nije katolička, ali eto. Fuzbal, se res spremljaš? Kako? Nogomet, gledaš, navijaš? Aha, pa gledam dok igra Hrvatska, ali nisam... No sam zdaj bo, ne? Volim igrat nogomet, obožavam igrat nogomet i volim gledat kad igra Hrvatska. I tipo kako nekad upalim TV igre u veliki klubovi, znači Real Madrid protiv Barcelone, i gledam i mislim zašto ja ovo ne gledam, pa ovo je super, ali nikad nekako Nemaš časa? Ne, imam. Samo ja gledam The Office konstantno. Ja, to si pa obseden ba je. Da, ali to više nije ni kao haha smiješno, to je sada problem, ja stvarno mislim, ja upalim, znam na pamet, od riječi do riječi. Američko ali angliško? Američko. Baš šta god da radim, tuširam se, kuham, čistim, uvijek je upaljeno i ne znam zašto. I na pamet znam riječi i nikad ne gledam aktivno više jer znam sve točno što će se dogoditi. I onda je Elizabeta onako zabrinuta i rekla, Bože dragi, pa ugasi to, nisi normalna. Pa dobro, gledaš še kaj drugega? A ti je še kakšna druga serija všeč? Pa kad dođe nešto dobro kod The Office ću gledati, ali do sad nije.
Friends? Ne. Seinfeld? Seinfeld je bio Seinfeld dobar. bi ti- Seinfelda sam isto pogledao Ja, par puta ok. u rotaciji, nikad kod The Office. Mučke, Only Fools and Horses. Ja, To ja, ok. mi je vrh, to je Ok. baš dobro, ali nema na Netflixu, pa mi nije lagano kad Ja, piše. štekam. Tako da. To ti je blizu. Da, obožavam te humoristične. To me še zanima, poročil se boš, ne? Mislim, z Elizabeto ima ta plan, da se bosta poročila. Da. Oziroma, kako sta preselila, se bosta tudi verjetno v hišo. Da, nakon što se oženimo ćemo se preseliti u hižu, sad radimo hižu, da, uskoro ćemo se ženiti, neću reći kada da ljudi, jer... Imaš iste probleme kao u Sloveniji, se pravi, teh mojstrov kar nije, ne? To, tako i ovo, znaš, što će mogu početi tek za, 2027. Brate mili, čas javljaš na telefonu, uopće. Tako Ok. da, uglavnom čekamo majstore i ništa spremamo se lagano za vjenčanje, što sva ova Eurovizija, to je dosta oduzelo fokusa, pa na vjenčanje je palo u drugi plan, u smislu da, a znaš, tu ti je mozak, ali sad se smiruje, pa smo opet DJ-a, znaš, da veš band, rješavaš sve, tako da. Ampak predtem je pa še turneja. Da, prvo turneja. In to je kar dolga turneja, Ana. Pa prije vjenčanja imamo tako nešto 30 koncerata i onda sam ja uzeo mjesec dana, skoro mjesec dana slobodno za vjenčanje i onda još malo manje od mjesec dana za honeymoon. I onda nakon toga opet odmah kreće turneja jako i to ćemo sad sve uskoro najaviti šta kreće nakon tega i bit će jako puno. Tebi sam rekao točno brojku, ali od danas do kraja turneje se broji 90 koncerta. Tako, da, nešto 80-90 koncerata. Mislim, to sve još treba biti potvrđeno i službeno, ali da. In priješ tudi v Laško. Da, tako je. 11. juli. Direkt iz Exita, iz festivala prideš v Laško. Da, tako je. Dolazimo napokon u Sloveniju i nakon toga još jednom dolazimo u Sloveniju. Kino Šiška? Kino Šiška. Mislim da je 17.9. ako se ne varam, tako da. A se veseliš? A veš kam prideš? Laško, pivo in cvetje? Pa ne, nikad nisam bio tamo, tako da ne znam uopće šta očekivati, ali se veselim full, jer ne znam, ima mi neki... Ja volim Sloveniju, studirao sam u Sloveniji, Ljubljana mi je prezakon grad, tako da imam neki dobar osjećaj kad dolazimo tamo i uvijek je onako, znaš kao, mi ovdje u Hrvatskoj, uvijek u Sloveniji bolje, kao, pa znaš kad ideš u festival u Hrvatskoj, i kao, kad ideš u Sloveniju, tamo će biti dobro, kao, ta je neka podsvijest u glavi, tako. Drugače me pokliči, da. Bomo NGR-a naredili po Laško. Si bil še na kakšnem drugem festivalu u Sloveniji? Ne, bili smo svirali, mislim možda jesam, samo mi ovako na prvu ne dođe. Znam da smo bili na Šunder festivalu koji možda više ne postoji, ne znam. Mislim da ne, ja. Tamo smo svirali sa mojim bivšim bendom Mantrom. Bio sam ono što si ti rekao, na Metelkovu izlazio, ali na festivalu mislim da nisam bio nigdje. Kakšen Metal Days? Metal Days, da, bravo, bio sam 3 puta na Metal Daysima. 3 puta si pozabo? 2 put sam svirao i 1 put sam bio. Ok. Tako da, viš, nije mi uopće palo na pamet. Punk Rock Holiday? Ne, to nisam. To pa ne, to je pa za Metal Days. I to je isto, ista ali ne lokacija. Da, ista lokacija. Ista lokacija. Da. Ej, top. Zdaj te bom pa sam še vprašala dilema. Ok, imam pripravljene 3 dileme, ti pa zbereš tisto, kar ti je boljše. Ok. Bi rajš imel mokre nogavice ali da te konstantno srbi nos? Srbi nos. Res? Da, mokre čarape, ove noga. Užas. Ne maraš zime? Već mi sad svrbi nos, ne znam ako ste skužili, kod cijelog intervjua radim ovo, jer kod da mi je znaš ono kad ćeš se prehladit malo ili nešto, ili sam alergije ili nešto, ne znam. Ja, moguće so, kad smo sredi Nemam pojma, gozda. tako da Ok, a bi raje konstantno da ti dišiš po lazanji ali da dišiš po čokoladi? Pa čokoladi. Pa kako si pol bebi lazanju? To je zato što samo smiješno zvuči. Pa zamisli lazanje, skuci, ti došao, ovo je možda onako, čokolada, baš si sladak. Imaš rad čokoladu drugače? Si slatkosnijet, imaš rad čokolada? Da, obožavam slatko, to je problem. Aha, to je problem ni videti, v redu je. Ta je težka. A bi raje cel čas govoril v rimah, ali bi raje vedno pel namesto govoril? A razumeš? Se pravi, da kad se zdaj mi dva pogovarjava, ti meni poješ. Aha, rađe... Konstantno to, ali da stalno pač govoriš rime? Znam da će ovo zvuči smiješno, ali ne volim pjevat. Mislim, ti si reš čudan. Nisam, ne osjećam, ne mislim da sam dobar pjevač i onda kad sebe čujem kako pjevam sam, brate mili, sve je krivo, svaki ton je kriv, tako da bi rađe pričao u rimi, Res? Ja kad sebe čujem da pjevam, toliko cringeam, ne mogu. Na snimci, kad je točno otpjevano, sve ok, može,
ali ja toliko krivih tonova čujem kad ja pjevam i to je, mislim, istina. Ne mogu se slušati. Ja sam jedanput pogledao samo svoj live s Eurosonga jer ne mogu. Ja kad čujem krive tonove mi je... A gledaš se lahko, mislim, nimaš težave, samo slišati se ne moreš. To ti je problem. Pa mislim, ne samo za glas, slušati. Aha, da, mogu se pogledati. Da, istina, da. Daš na muta. Ali šta, onda nije ni bitno. Onda ko da sam zaljubljen sam u sebe. Gle ga kako si lijep. Zakon. Jaz mislim, da, evo, jaz sem se imela ful dobro s tabo. No, također. Ful si me lepo presenetil, nisi zvezda. Res si ta skromen pa talentiran človek in sem ful vesela, da ti je tako lepo uspelo in da smo... Zdaj razumem, zakaj te vsi tako zelo obožujejo. Tudi tukaj, verjetno, ko si prišel nazaj, v Umagu si doživel ful lep sprejem, z Eurosonga. Da, jesam i eto, ljudi su zadovoljni. Tako da, ništa, hvala, meni isto bilo predivno i ne mogu vjerovati još uvijek da sam se ovako raspričao. Nisam očekivao. Se bo še mogoče kdaj. Kip že imaš? So ti postavili kakšen kip? Ne, još. Bomo predlagali. Rekli su da si pobjedila, ovako nećemo. Hvala ti, super je bilo. Se vidimo u Laškem. Može, vidimo se. Hvala. Radio 1